3, 2, 1, počni. Počinje. Dragi početnici, želim vam puno sreće u nove sezoni trčanja. Evo i mene s vama opet iz početka. Jel dobro? Dobro, kam ideš sad? Neću ti reći. Daj reći. Idem na pudrat nos, idem na toalet. A kaj se to u toaletu radi? Radi brite. Kaj ti se jako žuri? Da, žuri mi se, vidimo se u srijedu. Čekaj, još nekaj moraš reći. Daj reći, kad počinje taj trening? Ja mislim da u srijedu u 6. Pa, Matija, kad mi počne trening u srijedu? U srijedu u 6. U 6. Da. Hoćeš reći 18.00. 18.00, tako je. A izgleda ti se ne žuri. Vidimo se. Ajde, bog, Željka. E, pozdravi mameka. Budem. Ajde, bog.